24 sat. Zdravo, Darko. Poštovanje. Kako je prošao nastup? Pa mislim da si sama vidjela da je bilo jako dobro, s obzirom da se jako, jako slabo radilo posle korone, posle svega. Ja sam toliko zadovoljan sa večerašnjim publikom i toliko da je bilo posećeno. Zaista mogu samo da kažem samo sve pohvale. I za večerašnji klub i za sve. Također zanimljivo je, malo pre jedan tvoj saradnik rekao da je duže trajalo slikanje od samog nastupa, odnosno da stvarno da si ispoštovao svakoga do kraja, ali tako obično slušaj, i koliko ti vremena? Mislim da si pogrešno razumela, duže je trajao nastup nego slikanje. To jeste svakako, ovo je bilo metafora. Nema kraja. Pa dobro, ali nije ni slikanje bio imalo kraj. Dobro. Ljudi su prilazili sve vreme i dalje prilaze. Vi ste me prekinuli za slikanje sada, još se slikamo. Da, ne možemo mi toliko da čekamo. Okay. Dobro, ja poštujem vas i tako da sam morao prekinuti da bi vas ispoštovao. Ali ispoštovao si i tvoje fanove, što je još važno. Još moram, mislim da ima još dosta fanova, pa tako da moram još tako, ako možemo, brzinski. Izgleda da tebi ne trebaju novi hitovi da bi održao svoju karijeru, što smo vidjeli i sada. Pevao si hitove svojih kolega, pa ali planiraš nešto novo, radiš na nečemu novom? Pa projekat koji se sprema za, to jest do kraja ove godine i za sljedeću godinu, to je nešto što je u mojoj karijeri nešto najozbiljnije, nešto drugačije. Ozbiljan tim radi iza mene, ozbiljna ekipa iza nas, velika, a to je Triple M firma koja je nešto najprofesionalnije koje sam upoznao do sada. Zaista velika gospoda, veliki ljudi. Spremamo nešto što je neviđeno i zaista dižemo karijeru na jedan, ne dva stepenika, nego 20 stepenika gore. Pa znamo da ti kada ako odlučiš da se trudiš, ti se stvarno trudiš, što vidim i po tvojoj kilaži. Kako se sad hraniš? Kako je? Pa ne hranim se još uvijek, još jedva čekam da počnem da jedem. Jako sam gladan, imam posle da pojedem neku čorbu. Jesi izmoren? Kako si izdržao? Jesam izmoren, radimo, mislim da je ovo 26. nastup već, radimo dosta, mislim dosta se i putuje i sve, tako da normalno umor i sve to stigne, ali posao koji voliš od srca i koji radiš od srca, onako ne može da bude težak, pogotovo kad je publika kao i večeras bila toliko divna. Zaista, ne pada mi teško nikada. A kada smo već kod toga, ja sam stvarno imala priliku da vidim da si ostao i koji minut duže, da ispoštuješ sve i da se slikaš sa fanovima. Međutim, po portalima se piše ovih dana kako se u stvari nisi pojavio na jednom nastupu. A da. Šta je istina? Lepo što si pomenula to. Ja zaista nikada nisam svoj nastup, kako se zove, da kažem, ajde, kako su napisali, ispalio, nije se pojavio. Uvijek mora da postoji opravdan razlog kad se to desi. Zaista je bilo nešto jako, jako privatno i jako onako porodično, gdje nisam mogao, iz privatnih razloga nisam mogao da dođem, ali to ćemo da opravdamo 23. Ponovo, gdje mislim da će biti još bolje i gdje ću pevati još duže i sve, jer moji fanovi nisu zaslužili da ja ne dođem. Ja uvijek za svoje fanove dolazim, ali jednostavno viša sila je bila u pitanju, tako da se ovim putem izvinjavam svima, ali nikad neću ostati da ne opravdam svoje. A zanima me, s obzirom da se piše i da se seliš, pa da se ne seliš, šta je tu istina? Da si u dugovima, pa da nisi u dugovima, šta je tu tačno? Šta? Ja se selim ceo život i ceo život sam u dugovima. Velikim ili malim? Zavisi kao kada, nekad vikendom, nekad ranim danima, zavisi. A kaži mi, šta ti radi kuma, gde je ona, će se desiti možda neka zajednička pesma? Pa ja i kuma smo snimili još jedan duet koji izlazi za mjesec dana, to je nešto malo drugačije, ali neću puno da otkrivam, volim da ostavim ljude onako da se pitaju šta će biti. Nešto jako drugačije, jedna brza pesma, onako jedna pesma u našem fazonu narodnjak, onako pravi jedan, ali mislim da će spot biti zanimljivije svima jer je nešto malo neviđeno. A također, Darko, zanima me, s obzirom, evo malo pre smo pomenuli da su neke privatne obaveze bile preče. Često si privatne obaveze nego nešto porodično gdje nije moglo da se... A porodično. Tako da ne postoji veća obaveza od mog posla. Zaista, kada je porodica u pitanju, to je porodica na prvom mjestu jer je porodica svetinja. Nadam se svi ovo razumeti. Ko može, meni je porodica najbitnija, to je jedna svetinja gdje je uvek sve bitnije od toga, tako da, molim. Eto, kad smo već kod toga, da i tu se spekulisalo dosta, pa da li ti izbegavaš da se viđaš sa svojom decom, odnosno Lorenom, ili si posvećen, ili... Neću da budem sada bezobrazan, ali mislim da je malo pitanje koje je onako prilično, da ne kažem šta. To se pisalo, ja sam samo prenao. Jako glupo što napisali, jako glupo. Da li izbegavam da se viđam sa svojim decom? Nikad u životu ne bi izbjegavao, nego jednostavno prvo što dosta radim, drugo što i Ana ima svoju sada porodicu i svoje obaveze, Marina isto svoje, tako da kad god mogu i svaki slobodan dan kad sam slobodan i kad imam slobodnog prostora, to koristim za svoju decu jer su meni deca porodica, moja krv koja mi je najbitnija, moja svetinja.